bio prosek ili bor. Složili se da bi prosek. Treći. Znači, treći pustu. Ne, ozbiljno, bez zezre. Bolje nego ja. Megal. Čeki megal po vratu. Nezaustavljiv je tu. On bude rođen, znao šta će vam popati. Vi ste tu, brate, početa toga smo dolazi. Brendira, bateri. Ajde. A evo ti ga ne gledam. Daj, daj. Kao vuk. Pozdrav i ove dame se koje se sunce. Oću zapravo. Ne, ti ću mogu došli. Ti se spremno. Samo malo govore. Daj. Samo malo. Čekaj. Evo, tamo na njih, brate. Ako je narodu se... Šta, na koga ćemo? Užiš i bil. Joj, me smršet. Može. Dragi prijatelji, pre svega hvala vam što ste danas došli ovde na dan kada je opština Brus ostala bez jednog od ozbiljnih SNS šerifa koji su svojim ponašanjem pokazali kako izgleda vlast SNS-a. Danas smo ovde da damo podršku Mariji Lukić i svim ženama Brusa koje su maltretirane od strane Milutina Jeličića Jutke, da damo podršku i Milanu Jovanoviću, novinara iz Grodske, kome je predsednik opštine iz SNS-a organizovao paljenje kuće, što je jasan pokušaj ubistva. Danas smo ovde da pokažemo ljudima u Žitorađi da razmišljamo o njima koji su prebijeni u kancelariji predsednika opštine. Danas smo ovde da pokažemo ove dame koje je taj divni čovek, poznat kao čovek koji izuzetno poštuje žene, stavio na ove stepenice, a i ovu gospodu koji su došli iz Kruševca, grada koji će zauvek biti obeležen činjenicom da je u njemu bio pokušaj ubistva Borka Stefanovića. Svi lokalni šerifi danas u Srbiji znaju da im se bliži kraj na vlast. Svi znaju da je Jutka završio svoju karijeru političku, a pravosudni organi ove zemlje će se baviti dalje procesom u vezi sa Marijom Lukić, ali i svime što je radio na Koponiku. Sa ovog mesta želim da čestitam onim hrabrim ljudima u Brusu koji su šetali ovde svakog vikenda, jer je to, kada vidimo kako danas izgleda Brus, zaista velika hrabrost. Želim da vas pozovem da dođete 13. aprila u Beograd na veliki protest protiv Aleksandra Vučića, protiv manipulacije ljudima kakvu danas imamo ovde, da svima u Srbiji i onima koji glasaju za nas, ali i njima koji glasaju za Vučića, obezbedimo bolju Srbiju i bolji život. Sada vas pozivam da krenemo jednu šetnju Brusom, da se zahvalimo i podržimo Mariju Lukić i da joj čestitamo njen današnji rođendan, rođena na današnji dan, na dan kada je Milutin Jeličić Jutka otišao u političku istoriju Srbije. Oh,
malo idemo tamo. Idemo tamo, samo malo skorije da bi stigli. Ajde, ajde. I super, dođite, dođite.
Aha. Da.